Ukrajinski dron je pogodio kancelariju ruske vladajuće partije Jedinstvena Rusija u gradu Nova Kahovka, saopštile su lokalne vlasti. Dron kamikaza pogodio je kancelariju Jedinstvene Rusije u Novoj Kahovki. Udar je praćen požarom, koji je uništio kancelarijske uređaje i dokumenta. Niko nije povređen, navela je gradska vlast na Telegramu. Dodaje se da kancelarija prima građane ponedeljkom i petkom, a da je za ovaj put bila zakazana javna rasprava o programu stranke. Cilj terorističkog napada kijevskih režima je jasan, da se poremeti miran život i zastra civili, ali uprkos akcijama naših neprijatelja i njihovih malobrojnih saučesnika, izbori će biti održani i ljudi će doneti svoj izbor na dan glasanja, navodi se u objavi. Nova Kahovka se nalazi u Hersonskoj oblasti koja je trenutno pod kontrolom ruskih snaga.